Zdravo svima, ja sam tičarka Jovana, a ovo je kanal naše škole Upside Downa, škola engleskog jezika. Danas želim sa vama da popričam malo više o deci, dakle ovaj video će biti namenjen roditeljima, ne deci, zato oko mene nema leptirića, šarenića i svega ostalog, nego jednostavno naš ofis. Zašto želim da popričam o ovome? Zato što je stigla je novogodišnja euforija, stiglo je cela fama oko Deda Mraza, oko poklona i sve. I, između ostalog, jutros, kada smo sina odvezli u vrtić, desi se situacija gde je jedan tata, nakon što je njegov sin počeo da plače i rida zato što možda ne želi u vrtić, možda mu je teško da se odvoji od njega, šta god, mali počinje izuzetno da plače, gde njegov tata njemu govori: ti nisi dobar ako plačeš, jel želiš paketić, jel hoćeš da dobiješ paketić, hoćeš da vidiš Deda Mraza i tako dalje. Gde on, dakle, njega ucenjuje sa Deda Mrazom. Zato smo se mi okupili danas ovde da popričamo izuzetno ozbiljno o ni manje ni više nego Deda Mrazu. O čemu se radi? Radi se o tome što zaista, evo kao nastavnik, kao neko ko radi sa decom već 3 godine, zaista želim da podelim sa roditeljima neke stvari koje ne ja, nego psiholozi, psihoterapeuti, porodični terapeuti i naučnici već godinama govore. Ako meni ne verujete, evo odmah izvolite, googlajte Generational Curse, googlajte Jespera Jula, googlajte Gabora Matea, googlajte, znači imate ih more, zaista. I mogu da kažem da su, ja ne znam kako vi, ali mislim zaista kada malo uključite mozak, kada uključite malo kritički mozak, logički deo mozga, možete zaista videti da zaista to jeste tako. I još posebno kada primenite te neke stvari na vaše dete, pre svega, samo da se razumemo, prvo na vas, pa tek onda na dete. Tako. Dobro, idemo dalje. Dakle, odlazimo mi danas u vrtić i dešava se situacija gde jedan mali dečak plače, rida, ne želi da se odvoji od svog oca, verovatno, možda čak i ne želi u vrtić, šta god. Mali plače i vrišti, dere se, ne želi da ide, onako suzice, one krokodilske i sve. I sad taj tata, verovatno ponesen i njegovim problemima, žurbom, ne znam šta god, i naravno ume biti i neprijatno, jel, roditelju kome dete pravi scenu na javnom mestu. Šta god da je bio njegov razlog, on govori svom sinu: jel želiš paketić? Jel želiš da vidiš Deda Mraza ove godine? Jel hoćeš da budeš dobar? Ako nisi dobar, nećeš dobiti paketić. Ako nisi dobar, nećeš vidjeti Deda Mraza. Hajde da tu porazgovaramo o jednoj jako važnoj stvari. Ok, možda u tom datom momentu to dete će možda se povinovati tome što je tata rekao. Ali šta ste vi dobro za svoje dete uradili u tom momentu? Ništa. Jedno veliko, debelo, masno ništa. Zašto? Zato što na dugoročne staze vi vaše dete učite da se mora povinovati nekome da bi se sviđao toj osobi. Posebno kad su to u pitanju roditelji, deca bi sve na ovom svetu dala samo da se roditeljima sviđaju. To važi za malu decu, za tinejdžere i važi za matore. Znači za nas starije, za one od 40-50 godina, svi oni samo žele da se sviđaju svojim roditeljima. I odatle počinju, da kažem, svi ti socijalni problemi. Da krenemo dalje na ono što je osnova ove priče. Da li vi, ili da li vi možda znate nekoga u vašoj blizini, ko da bi bio dobar prema drugim ljudima, kaže ne sebi? Ko na uštrb svoje sreće ne želi da kaže ne nekome drugom zato što misli da ga ta druga osoba neće voleti, da neće ispasti dobar? Sad tu morate biti iskreni prema sebi. Ja sam svesna da se većini ljudi ovde jako pale alarmi, jer su izuzetno vezani za svoju ulogu ega, koji veoma zavisi od toga, od identiteta, i koji će se sad početi ovde boriti i čak ćete možda u svojoj glavi reći: jo, šta ova priča, ko je njoj dao reč i tako neke stvari, što je sve sasvim u redu. Sad da se vratimo na temu. Dakle, kada postanete svesni da ste vi možda ta osoba ili da znate nekoga ko je takav, morate postati svesni da se tu radi o jednom mehanizmu, naučenom mehanizmu,
gde dete se od malena uči da govori da, čak i kada ne želi da kaže da, kada jako želi da kaže ne, samo da bi se svideo drugim ljudima, da bi ispao dobar. A šta to dobar uopšte znači? Hajde sad opet da se vratimo na nas starije i, na primjer, sad iskreno odgovorite sebi, zaista iskreno, znači želim iskrenost. Da li kada radite nešto za neku drugu osobu, to radite zarad te osobe, zarad tog samog dela, ili to možda radite da biste sebi opravdali da ste vi dobri, da biste toj drugoj osobi opravdali da ste vi dobri? Znate kako ćete to znati? Ako ne možete znati pre nego što uradite dobro delo, znaćete posle. Kako? Ako imate potrebu da vam se druga osoba zahvali, ako imate potrebu da druga osoba kaže jao što si dobar, gledaj šta si mi pomogao, kako si mi pomogao. I ako budete imali utisak da vam je ta druga osoba dužnik za to što ste uradili. Ukoliko imate utisak da ta druga osoba treba da vam kaže hvala, da je druga osoba vaš dužnik itd., vi ste, ljudi moji dragi, to uradili zarad sviđanja, ne zarad samog dela. To ste uradili zato što vas je ego, da kažem, nije vas je zmanipulisao, nego vaš ego je jednostavno navikao da radi po tom mehanizmu, navikao je da je on glavni, a ne vi, vaša svest, vaš mozak. I navikao je da ste vi u detinjstvu, da biste se svideli drugim ljudima, morali da pristanete na nešto što niste želeli. Sad, ukoliko naravno znate neku osobu takvu ili ako ste vi sami takvi, tu opet morate biti iskreni prema sebi, da li vi bukvalno budete u fazonu ja, to sam morao zbog one Gorice, Slavice, Milice, Zorice, ja, nije mi ni hvala rekla, znači ja sam jako tužna, potišten. Šta je to? Je li to vaša dobrota ili je to vaš ego? To je jako važna stvar da se razume. Zbog toga ja danas, sada ovde, govorim da decu ne smemo uslovljavati sa tim budi dobar pa ćeš, budi dobar pa ću ti ja. Molim vas, Deda Mraza, ako želite da koristite, koristite ga kao nešto za radost, kao nešto što je ljubav i dobio si poklon i to je to kao za rođendan. Jednostavno dobio si poklon jer postojiš, jer si moj, jer je ovo zabavno. Tačka. Ne jer si dobar. Zato što kada za 30 godina budete dobili dete koje ne bude znalo da izađe na kraj sa svojim emocijama, bude ljuto, bude isfrustrirano, bude krivio druge ljude za svoj život i taj osrednji kvalitet života, znate ko će biti kriv za to? Za to dete nije krivo. Deca se ne rađaju sa tim socijalnim navikama, sa tim socijalnim, da kažem, ultimatumima. Deca se ne rađaju s tim. Deca znaju šta hoće, šta neće. Ko im to oduzme? Roditelji, škola, okolina i tako dalje. U redu. Ono što je vaš posao kao roditelja je da to zaštitite što više moguće. Zato što onda vaše dete ima priliku da izraste u srećno dete, u autentičnu osobu, onu osobu koja zna šta hoće, koja može da postigne visok kvalitet života. Naravno, ja ne govorim ovde u onom najekstremnijem slučaju gde ćete vi pustiti detetu da radi šta hoće. Ne. Kada se dešava, evo konkretna situacija, dete neće u vrtić, vaša granica je, ti moraš ljubavi u vrtić. Ja znam da ti je teško, ja te čujem, ja te vidim da ti je teško. Mazit ćemo se i pazit ćemo se kad dođemo kući i bit će divno, evo sad ću da te zagrlim, da ti dam svu moju ljubav. Ali ljubavi ovo moramo sad da uradimo. U redu? Znači granica je okej. Ono što nije okej, da detetova osjećanja ne budu, da kažem, da ih ne vidite, da ih ne čujete. Jer šta dete želi? Želi da ih ga vi čujete, da ga vi vidite kada se dešava to nešto. Sad da se vratimo na to zašto je tata uopšte tako reagovao. Kao prvo, nesvesnost. Kao drugo, neznanje. Kao treće, žurba, pritisak, problemi i sve. Što se, nažalost, tako, izbaci u, da kažem, nesrećnom momentu kada dete ima tantrum, jer tantrumi su nešto što je izuzetno normalno. Molim vas, izguglajte da ne gubimo sad vreme na objašnjavanje tantruma.
Ali, kako izbeći takve situacije? Kada se dešava tantrum, nikako. Kada se dešava tantrum, vaš jedini posao je da vidite i da čujete to dete. Da budete tu sa njim u svoj njegovoj boli. Ne da kažete smiri se. Joj, kad čujem smiri se. Pa kad se vama desilo kada ste bili isfrustrirani, ljuti, tužni i nekom kaže daj, aj smiri se, niti ništa. Jel vas odmah ovako prošlo? Jel vas ovako prošlo? Nije. Pa zašto onda to uporno govorite nekome ko je mali, ko ima tako mali, da kažem, sistem još uvek, nema taj operativni sistem kao vi, još uvek ne zna. I vi tom detetu kažete smiri se i očekujete da znate da dete šta da uradi nakon toga. Pa ne zna, dete ne zna. Zato sada vam govorim ovo. Kada se dešava ovako nešto, samo čujte i vidite to dete, provedite taj tantrum sa njim, ali slobodno jasno postavite granicu. U redu je granica. Šta se dešava dalje? Evo, na primjer, jutros, to kad se desilo u vrtiću, ja kad sam videla da je moj sin, ja srećno zadovoljno, ono njegovo klasično, rekao, Ljubavi, jel bi ti htio da daš rukicu dečaku, da mu pomogneš malo, ako možeš? I on kao da, on će da mu pruži rucicu. I on dolazi kao daje mu rukicu, no međutim dečak i dalje plače, i dalje tužan i dolazi vaspitačica i odvodi njih troje tako, ovo dete uplakano. Šta se dešava? Takve situacije nećete moći izbeći. Znači, moje dete ima tantrume i vaše dete ima tantrume. Sva deca imaju tantrume, to je normalno. Kako sa tantrumima? Ne u toku tantruma, nego pre i nakon. Tada se dešava. Dete, kako? Je se vama ikada desilo kad ste besni da možete onako da zaista razumete nešto? Ne možete. Kako da razumete? Vaš reptilski mozak tad preuzme. Doviđenja, prefrontalni korteks. Nema me. Znači, razum je stopiran dok ovaj naš deo mozga, pošto je naš mozak napravljen za preživljavanje. Sad se tek trenutno uči kako da mozak evoluira, kako da pomognemo našem mozgu. To je ta generacijska kletva. Ali da vi očekujete od deteta od 3 godine da bude dobar i da ga uslovljavate na taj način je izuzetno loše po njegov dugoročni, prvenstveno po vašu dugoročnu saradnju, a potom i po dugoročnu vezu deteta samim sa sobom. Sad, znači kada govorimo o tome pre i nakon tantruma, evo šta je jako važno. Evo što ja, na primjer, radim sa mojim sinom, možda vam može pomoći. Uvela sam mu pojam ptičica i pojam zmaja. Znači, zmaj se javlja kada je ljut, onako ima svuda. Evo i baš ovdje imam ove emocije, ne znam koliko se vide. Znači, ja sam njemu još odavno počela da uvodim da mu bude jasno šta mu se dešava sa njegovim tijelom kada ga obuzme to. Ali to mu ne govorim u toku tantruma, nego pre i nakon. I onda da vidite kako kroz vreme on sve bolje razume, sve mu je jasnije. Još posebno kad vidi roditelja na koji način se nosi s tim. Pa ne trebate mu onda više ništa ni govoriti. On je sve video od vas, sve će vas iskopirati. Šta se dalje dešava? Znači, pre tantruma se radi na tome da dete razume šta je bes, kako sa besom i tako dalje. Naravno, ne možete mu ovako govoriti, nego slikovito. Vraćam se opet na moj primer sa sinom. Uvela sam primer zmaja, gde je zmaj ljut, njemu puši se, izlazi mu iz nozdrva dim, on je jako ljut, ne može se s njim. Šta raditi? Kako doći do one ptičice što cvrkuće? Kako? Hajde, bebo, idemo da dišemo kao lift, malo da dišemo, da vratimo. Samo ga osjeti, kaži mu, dobro je mali zmaju, tu sam. Jer je zmaj, šta je zmaju kad je ljut? Pa njemu treba pomoć. I detetu kada razvijete takav način, takvu sliku u glavi da ima kada je ljuto, znači, znate vi koliko menjate vi njegovu percepciju? To je haos, to je predivno, zaista. Da bi se došlo do te ptičice koja je cvrkuća i koja je u redu. Šta je jako važno? Jako je važno da vaše dete bude svesno, da šta god uradi, šta god osjeća, prvenstveno šta god osjeća, da je to u redu i da ga vi i dalje volite. Ukoliko želite da radite još više na detetu, igrajte se vrtića, mislim ako je vrtić problem, igrajte se vrtića, pokazujte slike vrtića, komunicirajte u vezi sa tim. I jako važna stvar, morate detetu da povežete pozitivna osjećanja sa tom nekom stvari koju, da kažem, s kojom on ima možda problem.
ponavljam, ne mogu ponoviti dovoljno puta, znači u toku samog tantruma se ne radi, u toku tantruma se sluša, nakon tantruma se radi i pre tantruma se radi. Veoma važna stvar takođe je da vi kao roditelj postanete svesni šta se dešava u vama kada je dete ljuto, plače i tako dalje. Jer, na primjer, zašto ljudi imaju potrebu kada dete padne i počne plakati, jao, nije ti ništa, zašto? Da ga umire što pre jer je njima teško da podnesu njegovu bol. I to je to. A to se ne treba raditi. Treba detetu reći, jel te boli ljubav, jel boli? Daj, dođi, evo, bit ću sa tom tu, svoj tvojoj boli ću biti. I to važi i za fizičku bol i za emotivnu bol i sve ostale vrste boli koje god. Znači, jako je važno da vaše dete osjeća da ga vi čujete, da ga vi vidite. Nikome ne uspe ovo iz prve, niti je ovo, da kažem, ne mogu reći da je preteško, jeste teško, ali ovo je nešto što će vam na dugoročnom nivou doneti mnogo, da kažem, plodova u smislu toga koliko će vaše dete biti jako, koliko će biti sposobno za samoregulaciju, koja je strašno važna za naš život. Jel želite za vaše dete osrednji život ili želite da dete bude u svojoj punini ono što jeste, ono najbolje što jeste? A kako će to postići? Pre tantruma se radi na emocijama, priča se o njima, objašnjava se slikovito šta su emocije. Druga stvar, kada je tantrum, čujete ga, vidite ga i treća stvar, nakon tantrum ga pitate šta se desilo. Dobro, a kako si se osjećao? A šta misliš, da li je bilo u redu da to i to uradiš? A zašto nije bilo u redu? A zašto jeste bilo u redu? I kada vi tako s detetom radite, vi na kraju, za 20 godina, dobijete čoveka koji kada napravi grešku stane, aha, zašto sam ja ovo uradio? Kako sam se osjećao povodom ovoga? Da li sam mogao bolje da uradim? Ne onako, zašto sam ovo uradio, mrzim sebe. Nego samo regulacija, razmišljanje, svesnost. To je ono čemu vi težite. I od Deda Mraza, poklona i situacija gde vi dete uslovljavate da bude dobro, došli smo do ovoga. Nadam se da vam je jasno. Nadam se da će išto od ovoga ostati sa vama. Ukoliko meni ne verujete, neću slobodno, znači googlajte svuda, radite, znači potražite po knjigama, imate zaista informacija na svakom ćošku. Nadam se da je bilo jasno i vidimo se, nadam se, u sledećem videu sa malo veselijom temom. Tako da, hvala vam još jednom. Doviđenja.